Poštovani gledalci, želimo vam dobar dan. Pratite Nauku i misterije Balkan, produkcije Balkan Info. Moje ime je Andreja Veskova. Naš današnji gost je jedan vrlo interesantan čovek. U pitanju je hipnoterapeut, ali čovek koji uspešno komunicira sa civilizacijom, sa plejada i koji može i tekako da nas obavesti šta je ono što nas na geopolitičkoj sceni očekuje svakako u narednom periodu. Međutim, ono čime ćemo početi razgovor i što svima vama može biti vrlo interesantno jeste sam proces hipnoze. Šta je hipnoza, kako može da reši određene probleme u vašem životu? Za sve vas koji ste možda imali neki strah od nepoznatog, upravo ovaj gospodin će objasniti šta je hipnoza i kako utiče na ljude. Naš gost danas je Ivan Božić. Evo ja pre svega da vam se zahvalim što ste izdvojili vaše vreme i negde sam u najavi rekla o čemu ćemo sve govoriti, ali da krenemo od onog čime se vi intenzivno bavite, a što predstavlja neku misteriju zapravo, kada se na sam pojem zapravo hipnoza ljudi nisu upućeni u sam proces i u samo značenje. Pa evo da krenemo upravo od toga. Šta je zapravo hipnoza i kako izgleda taj proces? Pa to je jedno stanje gde se osjećamo opušteno, znači dovođenje u jedno opušteno stanje gde možemo da kažemo svoje probleme i da kažemo rešenje na te probleme. Ja sam uvek u ulozi vodiča kroz taj proces, nemam direktno mešanja ni svesti klijenta, ni moje mešanje u to, ali negde logično jednostavno vodim taj proces iz pitanja u pitanje, znači mora se slediti taj put doslednosti da bi smo dobili prave odgovore na ta pitanja koja smo postavili. Ono što je važno da istaknem je taj fenomen koji je Dolores Cannon, po čijoj metodi radim hipnozu, otkrila i postala je, da kažem, alfa i omega hipnoterapije u tom smislu. Što je pronašla način da za svakog čoveka, za svakog klijenta ko želi da radi hipnozu, da se poveže sa svojom dušom. U jednom delu indukcije koji radim, prolazimo kroz takozvano iskustvo smrti, odnosno prethodnom prikazanom prošlom životu dolazimo do kraja tog života i onda otkrivamo šta se to dešava kada čovek umre. Prvo vidi svoje telo, pa otprilike kaže, a nije valjda da sam ovako star, ili propao, ili bolestan, itd. Vidi svoju okolinu, koja je najčešće tu pored, i onda polako prelazi na drugu stranu. Ta druga strana se opisuje, tako je klijenti opisuju, kao put ka svetlosti. I ta svetlost nam je najbitnija, jer je ona izvor tih informacija koje mi dobijemo. Sad postoje raznorazne varijante, ako je neko narkoman, ako je neko ubica, ako je neko živa u tim negativnim energijama, dolazi na drugoj strani do istih takvih nekih sličnih energija, znači on dolazi do nesvesti o tome da je mrtav, odnosno narkoman koji se overdozira, najčešće i ne bude svestan da je završio taj život. I on putem osmoze može da prikuplja ta ista ili slična osjećanja koje je imao dok je bio živ. Odnosno, pošto to ne može večno da traje, to neko vreme traje i onda ostane tu, da kažem, neko vreme zarobljen. Niko ne ostane večito tu zarobljen. To je ono što možemo da opišemo kao uslovno pakao. Pakao pravi se nalazi na zemlji u svim ovim našim o iskušenjima koje trpimo svaki dan, ali nešto što može se naziva pakao, neko čak i ode, ljudi koji su blizu iskustva smrti, klinička smrt i tako dalje, imaju čak i svedočenja da su bili u paklu i s toga su se vratili. Ja i samo pitam sa religiozne tačke kako su uspeli da se vrate, ali iz tog pakla to je jednosmerna ulica. Znači da nije stvaran, da je negdje imaginarno stvoren energetski oblak ili informacija koja govori o tom stanju ubeđenja u kom su oni bili pre nego što su došli u taj moment. Znači, prelazi se na drugu stranu tako što se neko vreme ostane na tom nižem astralu. Zatim imamo srednji astral koji govori o
onome što religija prepoznaje kao raj. Tu su građevine, tu su uglavnom kao antički stil gradnje sa stubovima i tako dalje. Ove, gde ništa ne radiš, gde uživaš u svemu tome, gde sviraš na oblaku svoju liru, ali je to dosadno i ne može večno da traje. Ako mi u tom ubeđenju mislimo da će to večno trajati, i tek onda dolazi taj viši astral, gde nas pozovu naši vodiči i naši anđeli čuvari, da je vreme da pređemo do kraja na drugu stranu. Neko bi to nazvao kod Boga, neko bi to nazvao izvor. Ja koristim taj izraz izvor, jer je to jedna masivna, vrlo moćna svetla energija, odakle svi mi potičemo. I ono, kad kažemo da imamo tu iskricu Božiju u nama, to je taj segment ili delić energije koju mi ponesemo prilikom rađanja ovde. I sada, ljudi se ovde nalaze u mnogim problemima, raznoraznim problemima. Uglavnom su nesvesni ove korelacije, zato što poenta je kakvi bi to odgovori na pitanja bile ili po kakve smo mi to iskustva došli, ako znamo unapred odgovore. Znači, ako bismo sa stanovišta duše, a duša vidi sve, zna sve, ima pristup svemu, znali sve, onda bi ovaj život na planeti bio besmislen. Zato nam se briše memorija i to ta konekcija kod malih beba, recimo, pošto one mnogo spavaju, dugo spavaju, one se češće povezuju sa tim kanalom, sa svojim izvorom u komunikaciji. I svedočenje ljudi su prilikom iskustva prerođenja, kada su recimo u regresiji dati segmenti samo iz ovog sadašnjeg života, onda ih vraćamo u iskustvo prerođenja, ne vodimo ih u iskustvo nakon smrti, jer nam je strogo zabranjeno da pokazujemo taj trenutak zbog stvaranja očekivanja, jer kad bi čovek znao na koji način će da završi svoj životni vek, onda bi ga najverovatnije ubrzao, a to nije poenta, nego je poenta proći iskustvo. Iz tog razloga ih vraćamo u iskustvo prerođenja i onda oni svedoče o tome da su bili svesni tog znanja svog, da su ponavljali sebi upamtiću i zaborave. Prosto takav je mehanizam koji je uspostavljen ovde na planeti Zemlji, uopšte u našem univerzumu. E sad, ono osnovno pitanje, zašto prolazimo kroz tako teške iskustva u životu? Zato što je ovo univerzum čija je prva definicija da se iz negativnog transformiše u pozitivno. Znači, kroz negativna iskustva mi učimo o pozitivnim stvarima. I ako ćemo iskreno da pogledamo bez da znamo o ovim stvarima, puno toga smo svesni da smo naučili na negativan način. Najčešće pominjem primer batina od roditelja, majke, oca, do, ne znam, prvog nekog mora učenja, skakanja na glavu i tako dalje. Plašili smo se tih novih izazova i želeli smo da kroz to negativno iskustvo naučimo da u tome nema ničega strašno. Ono što je večno i ono što pravi sva ta iskustva je naša duša. Znači, da smo mi prošli kroz hiljade i hiljade inkarnacija. Nekad za krupnije, ozbiljnije stvari smo se vraćali ovde, a nekad za čiste gluposti, za nešto što nismo hteli da prihvatimo, a trebalo je da prihvatimo, jer smo sami determinisali ono što želimo da naučimo. Sami prema sebi smo najveći suci. Nema nekog ko nam na nebu sudi ili nam govori da nismo nešto dobro uradili, već kroz taj moment kada prođemo taj trenutak smrti i kada sagledamo taj život, sami shvatamo gde smo grešili, znamo sve, svaku reč, sve što smo rekli, izrekli, uradili prema nekom drugom. I onda smo u tom slučaju čak mi inicijatori da ponovimo tu ulogu ili da obrnemo uloge u smislu
sad sam ja majka, ti si otac ili, ili sin ili čerka, znači obrćemo uloge sve dok ne naučimo te lekcije. I onda nas to uvodi u onaj poznati pojam karme, odnosno šta znači karma, znači to repetitivno ponavljanje. Mi smo to negde kroz našu religiju formulisali kao greh. U katoličkoj crkvi je temelj svega greh i krivica. Znam po klijentima koji ne moraju biti ni religiozni, niti imali veze sa katoličkom crkvom, ali vuku taj model kolektivne krivice sa sobom, koja se manifestuje na razno razne načine u životu i negde ih blokira non stop. U stvari, to je nešto što su odabrali da savladaju u ovom životu, da prevaziđu tu emociju krivice. Kada shvate da nisu krivi ni za što, da postoji brdo stvari koje ih ne definiše, koje su nametnuli drugi kao tuđe uverenja, ali koje su oni prisvojili, svesno ili nesvesno, negde su ih odobrili da vladaju njima, onda dožive jedno veliko rasterećenje i zaista im se promeni iz korena život, zato što tek onda kvalitet života ima pravu vrednost. I sada, šta znači kada neko očisti sve svoje karmičke obrasce ili kada završi sa svojim lekcijama, da li on treba da nastavi da živi ili se tu završava njegov život? Pošto živimo na planeti slobodne volje, na nama je da odlučimo. Zato što nekada, ili najčešće, mi ne završimo lekcije, ali je vreme da odemo. Shvatimo da nam je to ponavljanje, ta repeticija istih grešaka besmislena. Ne vidimo način ili rešenje da se rasteretimo toga i onda odlučimo da treba otići. To se nekada dešava i na svesnom nivou, nekad čovek i svesno poželi da odi. Kada se te frekvencije, mi govorimo stalno o frekvencijama energije, kad se podudare želja svesti, želja podsveste, odnosno duše, onda je neminovan izlaz. Tu postoji jedno pravilo da svako od nas ima tri izlaza ili tri stanice na kojima može da izađe. To su svedočenja iz života svakodnevnog, gde je neko slučajno preživeo neku saobraćajnu nesreću ili nekim nadbožanskim delovanjem je nešto uspeo da produži svoj život ovde. To znači da mu nije bio taj izlaz na tom mestu i u toj situaciji, da on to nije odebrao. Ali zato će neko nastradati nenadmerno prelazeći ulicu. Znači, to mu je bio izlaz, to mu je bio način na koji će završiti svoje životno iskustvo. I obično način na koji mi odaberemo da završimo ovaj život se više odnosi na one koji ostaju iz naše neposredne okoline i na one emocije koje smo im mi na kraju zadali da prevaziđu. Neko se susreće sa tugom, neko sa patnjom, neko sa bezprizornosti ili bezcinosti, neko posumnje u postojanje Boga, pa kudi sudi Boga i kako je mogao da dopusti takvu nepravdu i tako dalje. Biramo li mi izlaz? Na svesnom nivou moguće. Rekao sam malo pre, ako se podudarete te dve frekvencije da vibriraju na isti način. Ali ono kako smo život vodili i u kakvom smo stanju bili u tom trenutku određuje mesto gde ćemo otići nakon smrti. To je jako važno, zato što možemo duže ili kraće da se zadržimo na tom mestu. I onda poznati su i oni slučajevi, ne znam, premine majka, pa je onda majka prisutna familijom, odnosno decom i tako dalje, oni je osjećaju, oni je vide, znači da je njena energija se još uvek mota tu negde, znači da ona nije baš otišla tamo gde smo mi to nazvali lepo, a i kroz klijente to stalno potvrđujemo, nije se vratila kući, jer u stvari prava kuća, ona realna kuća, tamo odakle smo potekli. I taj osjećaj vraćanja kući postoji isto i kod kliničkih smrti, ali
ta nit nije prekinuta, mi smo svi povezani tom takozvanom srebrnom niti sa našim telom i kada odemo na taj vandimenzionalni prostor, mi umotavamo naš srebrnu nit. I kada se pojavimo u tom, recimo, višem astralu, u toj biblioteci i tako dalje, ove, sve one duše koje se tu su našle nakon smrti na zemlji, primećuju ljude koji su umotani u tu vrpcu i znaju da će se oni vratiti. Mi možemo i u svesnom, budnom stanju da odemo na to mesto, kroz meditaciju, želeći iz dragoznalosti da dođemo do nekih znanja. I sad tu ima celo jedno veliko polje istraživanja, kako je recimo Nikola Tesla dobio informacije o svom radu. On je upravo na tom višem astralu kupio sve te informacije koje inače tamo postoje. One se tiču prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Znači mi možemo i mi, svaki čovek koji je u stanju da dođe meditacijom do tog nivoa, može da preuzme informacije. E sada, iz lične neke agende, iz onoga što smo mi odabrali, ipak ne može svako, zato što ako ja imam neku potpuno različitu ulogu u ovom životu i moj smisao ovog života je potpuno različit, a ne da budem naučnik, nema smisla da preuzimam neke naučne informacije koje bi ja ovde koristio. I to je metod kojem hiljadama i hiljadama godina je došlo do neke, ajde da kažem, konačnosti, do ovog nekog sadašnjeg stanja na planeti, gde imamo ovo što vidimo sad. I ako sad nastavimo da gledamo trodimenzionalnim vidom, gledamo vesti, gledamo informacije koje nam serviraju i tako dalje, to shvatamo zdravo za gotovo i nemamo tu konekciju ili spoznaju o našem višem postojanju, onda ćemo se loše provesti, prosto bit ćemo skučeni za te informacije koje su nam važne i da razumemo sve. Kada, recimo, navodim primjerima, ekstremni primjeri su tu najbolji za shvatanje. Mi smo, na primer, skloni osudi drugih ljudi i osuđujemo ubistvo. Ali šta ako ta duša, taj čovek koji jeste ubica, je stavio svoju agendu da prođe kroz to iskustvo, da bude ubica? Jer svi smo mi bili sve. Znači i mi smo u nekim prošlim životima bili ubice, bili smo ubijeni, bili smo silovatelji, bili smo silovani i tako dalje. Menjali smo polove, menjali smo uloge. Što znači da nema tu osude međusobne. Jedina osuda koja je, da kažem, bi trebalo da bude tu negde prisutna, mada je osuda onda gruba reč, je ona osuda prema samom sebi. E sada, da me ljudi ne shvate pogrešno, ta osuda prema samom sebi isto tako nije dobra, jer ona može da proizvede frustraciju konstantnu i da prosto kroz tu prizmu gledamo ceo svet, da smo mi odgovorni za sve, da mi moramo sve. Te ljude možemo prepoznati kao perfekcionista, recimo. I sada ono što su ta iskustva je da, recimo, je bilo puno nekih ljudi koji su odebrali da prođu kroz iskustvo ubice. Mi smo tokom naše civilizacije uspostavili pravilo među ljudima koje se ovde događaju kao posledica njihovih delovanja. Znači da smo doneli zakone koji će da regulišu to, pa stepen ubistva, pa da li je nameran, da li je nenameran, da li je bilo šta što se tu dešava. Sada čovek može i da nije ubica po svojoj strukturi ličnosti, po svemu, a da pregazi čoveka, sasvim slučajno, iznenada. Tako čovek prolazi kroz veliko kajanje, prolazi kroz ove bune emocije, a u stvari tomu je bio cilj da prođe kroz te emocije, da nije odabrao da prođe u životu kroz tu, da kažem, kataklizmu od emocija, on to ne bi ni uradio, to se ne bi desilo. A ta duša koju je, na primjer, zgazio kolima, je odabrala baš taj način da ode.
Ove, i to me navraća na taj jedan pominjani primer, kad se jedna žena vratila u prošli život kad je bila cvet na jednoj prelepoj livadi, sve to bilo jako lepo, opisivala kako to sve izgleda, i onda, ajde da idemo u poslednji trenutak tog života, pojela je krava. Nama to može da izgleda smešno i da ne obratimo pažnju na važnost toga. Ali je to sada bilo njen odabir da završi taj životni vek kao cvet. Znači, nije se osušila, nije venula, nije neku starosnu dob dočekala, nego je kao jedan jedar cvet doživjela takvu smrt. Znači, to je negde pandan, to je nekoj saobraćaj neseći. Znači, može da se desi svakome na svaki način u svako vreme. Znači, to je određeno. I sada, radeći sa ljudima, važno je da saznamo koje su to stvari koje smo mi odabrali za ovaj sadašnji život. I šta je tu najvažnije za sve ljude koje smo, među kojima smo, da saznamo svrhu. Šta je to svrha koju smo odabrali? Najčešće podsvest odgovara opširno, uopšteno, na početku. I što više pitam, to više detalja dobijem. Naprimer, najčešće dobijem odgovor da pomognem drugim ljudima. Taj odgovor može da znači sve, može da ne znači ništa. To je toliko uopšteno da kako mogu ja da pomognem ljudima. Mogu da budem šalteruša i na taj način, mogu da budem medicinska sestra, mogu da budem novinar i tako da pomažem ljudima. Znači, postoje negde sada profilacija da mi saznamo više. I to najčešće ljudi pitaju kada se preispituju, kada im je dosta nekog posla, kada im je, da kažem, pun kofer svih problema, žele vi bi da promene neki posao. Onda prosto pitamo podsvest kakav bi to posao mogao da bude, ako je opet u skladu sa svrhom. Jer svrha je bitna u smislu, eto, svedoci smo da najviše vremena u svom životu posvetimo radu, posvetimo nekom poslu. I ako kroz taj posao ne ostvarujemo svoju svrhu, jako je teško da završimo uspešno taj život. Znači, ostvarivanje svrhe ili traženje da nam kaže posle šta je to svrha je jako bitan. Isto tako, postoji misija koja je, da kažem, božanska, plemenita misija, koja može biti ista kao svrha, a može biti i različita. Zbog toga pitamo, u slučaju da je različita, šta bi to bilo. Misija može biti ista u tokom nekoliko inkarnacije zaredom, a svrha da se menja tokom svake inkarnacije. Tako da, zbog toga nam je isto važno da saznamo ta dva osnovna pitanja za misiju i za svrhu. Ono što je isto tako važno da pitamo kakvu je to lekciju odabrala. Nešto nam je malo jasnije nakon te neke uvertire sa regresijom, kada nas vrati u neki prošli život, onda tu pokušavamo da istražimo što više informacija. Ne bili smo našli neku sponu, neku vezu koja je važna za naš sadašnji život. I kada dobijemo tu neku priču iz prošlog života i kada znamo kako se neko osjeća u tom životu, kada, znači, znamo emotivnu komponentu, kada znamo mentalnu komponentu, koliko je to bilo teško ili lako ili izazovno ili možda ne toliko izazovno, onda sagledavajući taj život dobijamo informacije, odnosno shvatamo onaj prvi čin kada umremo, znači pravimo retrospektivu tog života. I onda ja pitam klijenta šta si ti naučila iz tog života, da li je postojala neka stvar koju je trebalo da naučiš, a nisi, i tako dalje, i tako dalje. I onda kada stupimo u kontekst sa podsvešću, ja ponovim ta ista pitanja. Nekad se stvari podudare potpuno, a nekada budu i različite, smisao im se malo preokrene. Znači da nam temelj nekog znanja ili sigurnosti u onome što radimo je zapravo taj odgovor od podsvesti koji stigne. I on definiše zapravo ovaj sadašnji život. Podsvest nikad neće davati random primere prošlih života, uvek će davati ciljano
sa laserskom preciznošću one život ili ono scenu života koja utiče još uvek na naš život, odnosno poneli smo to sećanje sa nekim određenim razlogom, odnosno u skladu sa tom lekcijom koju smo odabrali. U lekciju svaku prati i neke emocije i to je, da kažemo, glavni zadatak svih nas, da naučimo kako da savladavamo emocije. Onda pitamo za tu emociju koju smo odabrali da izučavamo, da savlađujemo i tako dalje. I kada znamo te komponente, onda pitamo kako. Onda tražimo direktno odgovor kako se to radi. I onda nam podsvest obično da način ili primer kako možemo da savladamo tu neku lekciju. Kada sve to završimo, negde na početku, u stvari, razgovora sa podsvećom, ja zamolim za skeniranje tela, da proverimo u kakvom je stanju zdravstveno, da li ima nekih problema i tako dalje, jer ti problemi u stvari su emotivni problemi, svi su nastali, svaka bolest je nastala zarobljavanjem neke emocije u nama. Da li smo to uradili u ranoj mladosti, da li smo to radili kasnije, nije bitno. Znači, negde smo zarobili neku energiju koja je jednaka bolest. Svaka ta energija, recimo zarobljen bes, znači jednako kancer. Tu nema diskusije, to je toliko puta pokazano i dokazano. A mesto gde smo je zarobili, pošto smo mi majstori da zarobimo u celom telu, nam više pokazuje o čemu se tu radi. Sad imamo priručnik od ćerke Dolores Cannon, govor duše, govor tela, koji nam je pojasnio simptomatično koji su problemi vezani za kakve emotivne probleme. Pa ne znam, ako su zglobovi u pitanju krsta, kuk i tako dalje, oni predstavljaju fleksibilnost našeg tela, znači da nismo dovoljno usklađeni sa onim šta radimo, odnosno nismo usklađeni sa onim šta smo odabrali u ovom životu. Onda na taj način prosto postavljam pitanje da podsvest pojasnim gde to klijent greši, kako može lakše da se prilagodi nekoj situaciji u nekom životu. Onda imamo problem srčane čakre ili srca, srčani problemi su direktno vezani za srčanu čakru, odnosno mesto gde nam boravi ta energija koju smo poneli u naše telo. Znači da baš nismo usklađeni sa onim što treba da radimo. Da ne dužim dalje, znači svaka bolest i sve znakovi na telu su negde strukturirani iz iskustva, naravno puno hiljada hipnoza koje su, čak smo imali neke hipnoze gde nam je i ovo objašnjeno kako funkcioniše naše telo u odnosu na kosmos ili na našu dušu. Znači da sve bolesti, kad kažemo da smo ih sami proizveli, znači to da nismo uskladili ono šta treba. Kada smo uspeli da razbolimo naše telo, onda sigurno možemo i da ga popravimo, da se samo iscelimo. I proces hipnoze je zapravo to, samo isceljivanje, da li je to samo na duhovnom planu, da li je to samo na mentalnom planu ili na fizičkom, sasvim je sve jedno, i da li je na kombinaciji sva tri, isto je sasvim sve jedno. Recimo kada nas bole krste ili kada imamo hronično problem sa krstima, to znači da nemamo osjećaj pomoći, nemamo osjećaj podrške. A taj osjećaj koji mi nemamo je subjektivan osjećaj. Mi ga stvaramo iz nekog razloga. Onda kopamo razlog zbog čega smo stvorili taj osjećaj da nemamo podršku ili da smo jednostavno sami u svemu i da moramo sve sami da radimo i tako dalje. Znači, to su pravila gde za mene kao hipnoterapeuta je, da kažem, poprilično lako da usmeravam stvari. E sada za klijenta mogu biti delom očekivani odgovori, a najčešće se dešavaju neočekivani odgovori, odnosno da li je moguće da je to tako jednostavno, prosto i tako dalje. Kada dođemo do tog nivoa da je nešto prosto, banalno, da je jednostavno do krajnosti, znam da smo uspeli, nema dalje. Znači, to je neki osnovni modul
ovaj, nekog problema. I znam da smo uspeli. Znači, čim smo došli do tog nivoa i kad nam se poklope, recimo, rezultati njihovog skeniranja tela i rezultati ovaj, koje smo dobili preko regresije sa onim šta mi pričamo, kada su to kompatibilne stvari skroz jedan kroz jedan, onda znam isto tako da smo ovaj, došli do odgovora i uspeli u seansi. E sada, kada završimo taj neki moment koji se lično tiče klijenta, onda imamo dozvolu da postavljamo pitanja koja se tiču mene ili, ili bilo koga ili ove planete ili situacije na, na zemlji i tako dalje. Inače će to, ako imamo vremena, pošto je negde limitiran ove, hipnoza do 2 sata, ove, onda najčešće pitam. I meni su to neka trik pitanja ili ista pitanja koje pitam različite ove, klijente, zato što već napred znam da ću dobiti isti odgovor. Znači, i to, je, to čini ovom metodom naučnom, zato što definicija naučnog ove, staranja, da kada u laboratorijskim uslovima, u istim uslovima ponovimo neke ove, procedure i tako dalje, moramo da dobijemo isti rezultat. Eto ga, isti rezultat dobijemo kroz različite ljude sa istim odgovorom. Tako da, da nam ovo sve više i više i uvek nam pokazuje da smo na dobrom putu da, da ostvarimo tu konekciju. Ono što je prednost našeg vremena je da to mi možemo sad da radimo na ovakav način. Ranije nismo mogli, ranije smo imali snažnu i dominantnu crkvu, ranije smo imali možda neke astrologe koji su na svoju ruku ovaj, davali nama neke, neke informacije ili putokaze. Uglavnom se to opšte neko znanje usmerava na savet, a ne na konkretno rešavanje problema. I moj lični motiv zašto sam počeo da radim ovo, zato što do, do tog trenutka dok nisam otkrio da ovo postoji, je taj što nisam imao adresu gde mogu da se obratim i da sam znao da ću dobiti konkretne odgovore. Da je, da je to bila religija ili crkva, dobio bih odgovore pomoli se, moli se, ovaj, prašti za greh i tako dalje. Znači, ne bih dobio konkretan neki odgovor na moje neko konkretno pitanje. A ovako sam dobio ne samo jedan, puno odgovora sam dobio na ovaj način. I to koje je moja radoznalost bila velika da, smo, da sam često radio te hipnoze, dok nisam shvatio da mogu sam sebe da hipnotišem i da sam sebe ovaj, dehipnotišem, odnosno da uđem u to meditativno stanje, to je jako slično ili skotovo isto kao i hipnoza, da mogu da, da, ovaj, da kanališem informacije koje, koje su mi potrebne. A koliko često ovaj, primenjujete to na sebi? Pa sad u ovo vreme skoro svaki dan. Znači imam, imam ovaj, akutnih problema uvek, ne ja i moja okolina, i sad žele nešto da pitaju. I onda me zamole da, da iskanališem neku informaciju za, za njih, koja je obično opet trodimenzionalna u smislu šta taj neko radi, šta taj neko misli za mene, kako će to njegov postupak da utiče na mene i, i šta ja tu treba da radim. Otprilike tu je, tu je ovaj, zatvoren krug interesovanja. Ali kroz, kroz to je važno da se nikad ne zloupotrebi, to, to se nikad nije desilo. Važna je dozvola drugog, znači kad neko traži od mene, uvek mogu, kada ne tražim, kao da ne postoje, znači ne, ne ulazim u, u strukturu nečije uloge na ovoj planeti bez neke dozvole. Ako su oni uspostavili taj kriterijum da, da mi od njih ovaj, kroz taj proces hipnoze imamo 3 puta da tražimo dozvolu i 3 puta ako dobijemo da ovaj, ta konverzacija teče u oba smera, taj moment je jako važan, jer onda je to dozvola da se umešamo u njihovu energiju. Dozvola nek čoveka da uđeš u njegovo polje aure. Prosto je to neophodno da bismo ovaj, ostali ljudi imali taj neki
ovaj fair play odnos koji treba da imamo. Mi možemo recimo raditi dobre stvari za ljude bez njihove dozvole ako damo načelno, na primjer, nameru za planetu Zemlju. I sad za sve ljude na planeti Zemlji želimo neko blagostanje ili najlakši mogući način da izađu iz nekog svog ličnog problema i tako dalje. Zato možemo da meditiramo i na takav način da postavimo, ali ne smemo da kažemo, ne znam, Pera Perić koji se nalazi u Australiji, baš za njega da ja tražim. Konkretno zapravo. Da. Ali evo kada pričamo o samom procesu hipnoze, ja toliko pitanja imam kao neko ko se sa tim nikad nije susreo. Ne pitam vas konkretno za pojedinačne klijente, pitam vas iz nekog vašeg iskustva. Da li se dešavalo da neko dođe na seansu jednom i nikad više? Da li se događalo da je to ljudima postao i svoje vrsta način života? Prosto, šta kaže praksa? To su pametna pitanja. Pa ono što mi praktikujemo je, to i kažemo na početku, da je u principu jedna seansa u životu dovoljna. Znači, kad bi se neko odlučio da saznate najvažnije stvari u svom životu, mi smo već do te mere pomogli da može sam da sebi nađe poziciju ili perspektivu svog života na ispravan način. Jer ne postoji dobro i loše za naše duše, za Gospoda Boga i tako dalje. Čim nam se dešava tako nešto, onda ne postoji taj kriterijum da mi stopiramo nešto loše ili neku negativnu energiju i da se trudimo, da se borimo protiv nje, nego postoji kriterijum ispravno-neispravno. Znači, šta je ono što je ispravno, odnosno šta je to što će nam omogućiti da prođemo kroz neke iskustva. E sad, neko može da ne završi proces u toj jednoj seansi, da možda se seti tek naknadno nekih pitanja koje bi želeo, da mu to otvori jedno polje razmišljanja. Onda dođe drugi put. Ali treći put, na primjer, to mi je moje iskustvo pokazalo, više niko nije došao sa svojim životnim pitanjima. Kao da su rešili sva svoja životna pitanja i onda su dolazili samo sa duhovnim. Ko je entitet, kakav svetac, zašto sam ja sa njim, u vezi šta on želi od mene, šta ja želim od njega, koja je naša povezanost i tako dalje. Ima recimo jedan kuriozitet da otkrivam puno ljudi koji imaju segmente Isusove energije. Znači, Isusova duša je u jednom trenutku odlučila da na takav način pomogne ljudima, što će im ugraditi deo svoje energije svakom čoveku. Znači, otkrivanje toga je jako važno zato što onda im kažeš, pa ti prosto si božanstvo, imaš još više te božanske energije u sebi, što mi se žališ na tvoju krstobolju ili na nešto što ne možeš, možeš sve sam da izlečiš. Znači, da je taj proces isceljenja, pogotovo kad je nešto rečeno u hipnozi, kada nešto je determinisano na način i objašnjeno kako smo mi odabrali, onda je naša odgovornost veća. I svakome to kažem i pre sadne seanse. Znači, odgovore koje budete dobili danas kroz hipnozu, znači da vaša odgovornost prema vašem životu, prema stavovima koje ste imali, je veća nego što je bila do tada. Jer oni to i kažu, mi možemo da gledamo kroz prste i nećemo biti grubi. Ali ako neko zna, a ne primenjuje to svoje znanje na sebi, onda smo nemilosrdni. Znači da prosto pojačaju signale i daju nam par puta čak iskušenja, stara iskušenja, da provere da li smo mi prihvatili to u potpunosti ili nismo. Ili nekome, na primjer, kroz to skeniranje zadrže neku bojku ili neku bolest. Kao svrsishodnost koja treba da ga stalno podsjeća na ono što treba da radi. I recimo, imam jednu kliniku koja ima problem sa kičmom, medicinski je to za operaciju. Ona je odlučila da ne želi i dobila je savjet da ne treba da ide na operaciju, ali je to njen svojevrsni podsjetnik
kad se ona vrati na svoje stara podešavanja, nešto što vuče kao naviku iz prošlosti. Čim ona oseti taj problem, ona se seti toga i sebe prebaci na taj novo otkriveni model i prestaje problemi sa kičmom. Znači, to je neverovatno koliko je povezano jedno sa drugim. Znači, mi nismo naša tela, mi koristimo naša tela. Iz uloge u uloge menjamo i ta tela. Znači, da ta tela nama treba da služe kao naš automobil koji treba redovno da proverimo da li ima ulje, da li ima benzina. Znači, da neku vrstu brige ili brižnosti usmerimo na to kako funkcioniše naše telo. Ja sad ove neke osnovne postulate iz tog priručnika ćerke Dolores Cannon kažem ljudima, po nekome čak i dam celu knjigu, da ima kao podsjetnik, retko kad sam dao, ali dam, jer negde osetim da je važno da neko ima celokupno na jednom mestu sve ono što je važno i što je bitno. Da li vam se u praksi, to je jedan interesantan pojam sa kojim se, verujem, svako od nas susreo, pogotovo ljudi koji prate ovu emisiju i koji zanima ova tema. Svako u svom okruženju poznaje ljude koji ne veruju, koji imaju vrlo zatvoren um, da kažem, apstraktnost ne postoji. Da li se događalo u praksi da dođe neko ko apsolutno ne veruje u metode hipnoze, ko ne veruje da je uopšte moguće zapravo da baš on bude hipnotisan i da zapravo nakon te seanse mu se desi ona čuvena rečenica otvoreni novi horizonti? Ovako, svako ko mi je došao na hipnozu i odlučio i zna šta je to hipnoza. Znači da je prethodno odgledao ili neki moj intervju, ili je došao u dodir sa Dolores Cannon. Imao sam par slučajeva koji su mi tako govorili da su godinama želeli da neko se pojavi ko bi radio ovu metodu, a ona su, da kažem sasvim slučajno, mada slučajnosti ne postoje, otkrili mene, mnogo se obradovali i došli do tog momenta i proživljavanja samih hipnoze. Ali mi se, moram da kažem, taj jedan slučaj pamtim. Bila je jedna žena koja je bila u fizički jako lošem zdravstvenom stanju. Otišao sam da je hipnotišem, ona je ceo uvodni deo intervju koji radim za klijentima, prolazak kroz pitanja, razgovore o svemu, jako uspešno, lako proživjela. Jedno smo krenuli hipnozu i zaglavili smo na početku. Baš onaj imaginarni deo, nepojmiv deo i tako dalje. Znači, da ona nije bila spremna za to. Nije bila odlučna. Ja sam tu osetio nedostatak njene potpune želje za hipnozom. I tek kasnije, nakon tog neuspjelog rada, sam saznao da njena prijateljica je nju nagovorila i da je ona u stvari zbog svoje prijateljice odlučila da to uradi. Prijateljica je i platila tu hipnozu i tako dalje. Ali ona jednostavno je donela tu odluku da ne želi sama sebi da pomogne. Meni je jasna njena sudbina i njena uloga potpuno u ovom životu. Znači da je ona svesno radila je, da kažem, blizu ezoterijsko-duhovnog posta dosta vremena. Ona da je radila u ulozi menadžerisanja, reklamiranja, marketinga i tako dalje i bila je jako uspešna u tome. Ona je bila, da kažem, žena zmaj u tome. Bila je i lepa fizički i sposobna da ti izreklamira sve šta poželiš. Ali je videla da kroz tu duhovnu praksu gde je ona radila, da oni varaju ljude. I ona je ćutala o tome. I dugo godina je kupila svoj bes i svoju frustraciju o tome. Nakupljen bes, rekao se malo pre, jednako rak, ona je baš od toga patila. I ona je svesno odlučila da sebe kazni zbog njenog ćutanja. I zbog toga je to tako bilo. Znači, njena priča mi je opravdana.
E sada, ono što ljudi ne mogu da potpuno razumeju, pogotovo ako dođu sa jakim emotivnim problemima ili razmišljaju emocijama, oni teže dolaze do tog usklađivanja funkcionisanja emocija, jer nama je onako hladnokrvno rečeno, emocije su alat kojim se mi služimo i koji nam govore kuda treba, kuda ne treba. A kako znamo to, pa preko osjećaja. Sada, šta nas čini čovekom koji, za kog možemo kažemo da je uglavnom teži? Imamo mentalnu komponentu svako od nas. Imamo emotivnu komponentu isto tako svako od nas. I imamo osjećajnu komponentu, znači iz srca taj jezičak na vagi koji nam govori da li je nešto ispravno ili neispravno. I onda smo mi u sukobu sa negativnošću, sa lošim mislima ili lošim emocijama, ne možemo da ih proglasimo za nešto što je dobro, zato što smo naučeni, tako smo konstruisani, da tražimo dobro i loše, što je potpuno pogrešno. Znači, ono što je ispravno, to treba tražiti. Ako neko oseti, evo opet ću da navesti taj najekstremniji primer ubice, neko ko je došao sa tim smislom u ovaj život da bude ubica i ubio je nekoga, on će osetiti jednu bonaciju, jedno zadovoljenje. On neće prolaziti kroz emotivne katarze, zašto se to desilo, kako se to desilo. Znači, nije njegova poenta da kroz emocije ili savladava svoj problem. I mi smo to ljudi svrstali u grupu psihopata. Taj čovek nema emocija, vidi ga, čak se i nekaje za ono što je uradio i tako dalje. Ali to je bila njegova uloga. I njega se ni te naknadne emocije ljudi, pa kako možeš, pa znači ne opamećuju ga, prosto ga. On završava svoj život na takav način, kao neki psihopat, jel? I bude tretiran od strane ljudi kao psihopata. Znači, kroz te ekstremne primere najbolje možemo možda da uočimo ko smo mi, šta radimo, i kada znamo to, takvog čoveka i svoje biti, svoje suštine ne treba da osuđujemo, ako gledamo to kroz uloge. I to je jedno od češćih pitanja, odnosi ljudi u porodici, odnos prema majke, prema sinu, sina prema majci i tako dalje, to propituje. Znači, svako od nas ima nešto da nauči. I to je jednostavno pitanje na koje dobijemo jednostavan odgovor. Šta je to što, na primjer, ja treba da naučim od svog sina, od svoje supruge, od svoje majke, od svog oca, i da li sam to uspeo da naučim? Onda, ako nisam, šta je potrebno da naučim? Koji je najlakši način da ja to da savladam? Znači, i to je način rešavanja odnosa među ljudima, rešavanja odnosa u porodici, gde onda postaje vrlo, da kažem, harmonična slika, zato što ako neko uspe u tome, onda je oslobodio i drugu stranu, onda ta druga strana koja je do juče bila problem i uzrokovala, pod rečima tog klijenta, problem, odjedanput više ne radi te stvari koja bi uzrokovala problem. Znači, automatizam jedan postoji, a kad bismo pitali tu drugu stranu, pa šta se dogodilo? Ona se i ne sjeća svega onoga šta je radila do tada. Znači, njena uloga u tom trenutku prestaje. E sad, da smo navođeni, nismo navođeni, usmeravani, ko nas to kontroliše i tako dalje, da kažemo, to su igrarije za trodimenzionalnu realnost. Ne znam, duboka država, ovi oni, ovakvi, onakvi. Dobro, iluminati, znači, masoni, crno plemstvo i sve da, što se pominje. Da, toj da. Priči nema kraja. Ja moram da vas pitam, pre nego što krenemo i na te teme o kojima imate toliko informacija da nam ponudite, samo da se još kratko zadržimo na ovome o čemu smo govorili. Imam jedno pitanje vezano za prošli život, odnosno prošle živote, a to pitanje se upravo tiče odnosa ljudi u određenom životu. Da li se to nastavlja, odnosno da li ljude s kojima smo bili u neposrednoj komunikaciji, u srodstvu, u bračnom odnosu, da li nas i ti ljudi čekaju u drugom životu? Naravno, kroz, ajde da kažemo, u drugom obliku, u drugom telu, drugi ulogi, ali da li se srećemo ponovo?
Kroz ove iskustva, kroz smrt, najčešće se nalazi preminula osoba iz tog najužeg porodičnog kruga koja nas čeka na drugoj strani, neko poznat. Znači, sistem je prosto fenomenalno napravljen. Znači, nikad nismo sami. I tada tek otkrivamo koliko smo bili sve prisutni i paženi i maženi od strane anđela čuvara i svega. Znači, može da nam bude anđel čuvar i neki naš predak. E sada, šta se tu dešava? Znači, da jedan groz duša, jedna, da kažem, skupina duša, odluči da prođe kroz neke iskustva međusobno. I onda oni kažu, pa dobro, možemo to da završimo za 9 inkarnacija ili za 13 inkarnacija, prevedi na naš jezik, to su one prokunjene familije koje su, ne znam, na 13 godina ili na koliko već generacija kako se to kaže na našem jeziku, na koje je bačena ona tema, koja je tako dalje. Znači, to je jedan zatvoren krug da bi te duše proživila ta iskustva. I sada, iz generacije u generaciju obično dolazi do smene uloga. Neko ko je, recimo, bio, opet naš izraz, despot, neko ko je ugnjetavao članove svoje porodice, bio surov i tako dalje, sad zavisi od mere u koje je bio surov, može danas da se rodi kao dete sa posebnim potrebama ili dete koje je autistično ili invalid i tako dalje. Znači da je on fizički onesposobljen u dobrom delu svog života ili ceo svoj život, a da ga neki drugi ili neko drugi da mu pomaže kroz taj život. I sada on na taj način, na primjer, red duša koje čekaju na takvo telo je najduži da se rode u takvom delu, zato što kroz takav život oni mogu da operu svoju karmu za 10 prošlih života, ne moraju 10 puta da se inkarniraju. I kada shvatimo šta se to dešava na našoj ovozemaljskoj razini, je to da takvi ljudi izazivaju veći stepen empatije. Više obratimo pažnju na te ljude. Znači, imamo drugačiji odnos prema takvim ljudima i gde kroz našu samilost oni zapravo peru svoju karmu. I na taj način im pomožemo. I to je opet jedno od pravila. Znači, moguće su te rotacije, moguće da čak i kroz snove, recimo, nam dođe informacija o tome koji neki rođak nam je bio nešto u prošlom životu i tako dalje. Najčešće su to neke bake, deke koje smo malo znali ili nismo uopšte znali, a koje su se inkarnirali u našu decu, pa onda naša deca kroz tu ulogu završavaju neki proces koji su započeli u ulozi baki i deke. I to znamo, recimo, kad imamo dete koje jednostavno sve zna. I nadahnu, to je sve star malo i sve prosto znamo da je to stara duša koja se tu vratila među nas da nam pomogne, da mi razrešimo naše lične stavove, naše lične percepcije u životu i odnosi sa drugim ljudima. Ali imamo i više talasa mladih duša koje nisu imali inkarnacije ranije, ne nose karmu i poslate su ovde kao jedna vrsta pomoći ljudskom rodu da nam pomognu da se raspetljamo iz karme, iz onih najgorih, neraspetljivih situacija. Znači da se ta deca rađaju tu u ovoj poslednjoj generaciji samo da budu tu. Znači, oni moraju čak ni ništa da rade. Obezbeđeni su u ovom životu. Samo je potrebno da zrače tu božansku energiju iz njih. Kako da protumači, ja verujem da svako od nas, barem jednom to dožive u životu, ova situacija mi je već poznata, ovde sam već bio. Deja vu. Upravo to. Verujem da je svako od nas doživeo taj moment koji
evo, iz mog iskustva je trajao samo nekoliko sekundi i koji je onako jedan moment gde se svi isključimo i gde nas zaista to zatekne i ostavi određenu reakciju. Kako vi objašnjavate i sa kojom svrhom se to dešava? Da, to, da kažemo, to nam je dokaz koliko smo perceptivni, koliko možemo da upijemo ove iz tih viših dimenzija, iz tih različitih realnosti, jer svako od nas živi istovremeno u različitim realnostima. I taj moment deja vu je u stvari moment kada smo mi zavirili u tu drugačiju realnost i vratili se nas. To je taj deja vu. Znači, ponovo smo se osvestili u ove naše realnosti. Znači, da je to moment koji smo paralelno u istom trenutku doživeli u nekoj od paralelnih realnosti. I evo, za sam kraj ove oblasti imam je, slušajući sve ovo što ste govorili i objašnjavajući zapravo da taj metod osude koji svako od nas ima zapravo možda iskonski nije dobar, ali moram da pitam pomalo naivno, da li u tom, pa neka ga neko nazove paranormalan svet, apstraktan svet, sve ono što je nama, običnim ljudima, nepoznanica, ima li pravde tu? Pa pravda je ljudska kategorija. To je ono osnovno, možda sam već tu odgovorio. Znači, osuda je sestra bliznakinja krivice. Krivica bez osude ne može postoji i osuda bez krivice ne može postoji. Znači, da su to kompatibilne energije koje kao emocije se ispoljavaju na ovaj način. I sad kada vidimo čoveka koji stalno ima potrebu da nekog osuđuje, on u sebi drži neku krivicu koju nije razrešio. Tako nam se otkriva. Neko ko je, na primer, u tome čak i agresivan, nam pokazuje stepen te krivice koju pokazuje. Znači, da je došlo do ključnog momenta kada bi trebalo da se razreši ta krivica u njemu. Posedujete ogromnu količinu znanja kada pričamo o civilizaciji Plejada, kada uopšte govorimo o toj temi, kada govorimo o svemu onome što se sada dešava na tom nekom geopolitičkom nivou i gde zapravo sve ovo ima neko objašnjenje, ima neku pozadinu, ali verujem da je postojalo i neko upozorenje. S obzirom na to da se nismo družili više od godinu i po dana, da malo podsjetimo zapravo ljude koja je civilizacija zapravo u pitanju, na koji način vi dobijate informacije, odnosno kako komunicirate i šta je ono što sada u ovom trenutku je važno da kompletno i čitavo čovečanstvo zna, ne bi li smo zapravo izbjegli najgore. Zanimljivo pitanje. To najgore ne postoji. Zašto? Zato što smo to najgore preživljavali kroz civilizacije koje su propadale. Više puta. Što znači da smo sada došli pred kraj ove civilizacije i onda je rečeno dosta je bilo. Neće biti uništenje ili samo uništenje civilizacije. Neće morati ponovo iz nule da se gradi ponovo neka civilizacija i da se prolaze ti procesi, a jednostavan je odgovor, zato što se ti karmički ciklusi su prevršili. Znači, sistem permutacije i kombinacija je pred krajem. Zato su i došle ove mlade duše da nam ubrzaju taj proces. Znači, da nemamo više faktički neku veću potrebu da ostanemo ovde na ovom mestu, na ovoj planeti, da možemo da idemo dalje u nova iskustva, u druge galaksije, na druge planete i tako dalje. Sad, stepen gde ćemo otići i na kom nivou ćemo živjeti, da ćemo biti u nekom eteričnom obliku ili u fizičkom ili u nekom energijskom, zavisi od stanja duha onoga šta smo mi imali kao poslednji život ovde na planeti i one odluke koje budemo doneli kada budemo prešli. Tu se otvara pojam o petodimenzionalnosti, odnosno ove zemlji, planeti Zemlji u petoj dimenziji koja već postoji, koja se već izdvojila i živi paralelno sa nama u trećoj dimenziji. Na nju prelaze one duše koje su očistile sebe od svih karmičkih obrazaca i očistili sebe generalno životno, znači da su na taj način kupili
uslovno rečeno, ulaznicu u petu dimenziju. I mnogi ljudi koji su se dotakli informacije o postojanju te ove zemlje u petoj dimenziji se raduju, bo zna koliko tome je i teže da i oni jednom pređu ili posle ovog života ili ne, ove, posle nekog sledećeg. Ja im govorim, nemojte se radovati unapred, jer ulazite u neko kameno doba pete dimenzije, ne, dolazite na sam početak nekih iskustava, vi zapravo ne znate ni gde idete. Sigurno može biti lakše, sigurno može biti bolje u odnosu na ovaj naš svet. Ali kada vi pređete u taj petodimenzionalni svet, vi se nećete sećati ničega iz ovog trodimenzionalnog iskustva. Apsolutno sve je različito, drugačiji su zakoni fizike, tako da kažem. Znači, sve je različito. I budite oprezni u vašim željama, šta vi to toliko želite kada kažete peta dimenzija. Znači, ostavimo to na strani. Pritom, ti ljudi su, kao po pravilu, sa ogromnim, nerešenim svojim ljudskim iskustvima na zemlji sada. To su ljudi koji su, na primjer, na društvenim mrežama do 12 sati sve cveta, cveće, ljubav, širimo bezuslovna ljubav i tako dalje, a od 12 pa nadalje iluminati krenu da osuđuju sve ono što je negativno i tako dalje. Znači, oni su prosto vezani za tu utakmicu koja se inače živi na ovoj zemlji. E sada, ono što je važno da negde kažem predgovor o ovome što ću reći, je da je više civilizacija poput civilizacije sa Plejada učestvovalo u stvaranju života ili nas ljudi i da su naša tela ovako kako imamo danas zapravo napravljena od njihove strane. Kroz više neuspelih pokušaja, te su bila velika, te su bila mala, znači nisu oni odmah imali svoje rešenje i to je neki isto proces i neko sazrevanje u evoluciji. Možemo da kažemo da su sedam najdominantnijih civilizacija učestvovali, da je to civilizacija sa Siriusa, da je to civilizacija sa Oriona, da je to civilizacija sa Plejada, sa Andromede, da ima ih još tu, znači to su civilizacije koje su, da kažemo, napredne civilizacije. Ali trenutno oko zemlje i dešavanje na zemlji su prisutne sve civilizacije. Znači, ovo im je mega događaj koji se dešava kroz vreme i sve zanima šta će ispasti iz ovog eksperimenta zvana planeta Zemlja. I kako izgleda taj kraj ljudske civilizacije na planeti i prelazak u neki viši oblik. Znači, tu da kažemo, ne postoji determinisano šta je to što nas čeka posle. Imamo neku ideju, imaju neku nameru, svi rade na toj nameri, ali šta će konkretno ispasti, ne zna niko. Znači, tu nema ono što mi ljudi najčešće upadnemo u zamku proroka ili proročanstva koje će se obistiniti. Ali ono čemu se oni najviše vode, poznavanje ciklusa u prirodi. Znači, imamo ciklus civilizacija, pa ciklus naprednih civilizacija na zemlji, pa ciklus ovakvih, pa onakvih civilizacija. Znači, posmatrajući te kružne tokove kroz vreme, oni mogu da nam približno opišu neko stanje koje će nas čekati. Znači, ako na tom prstenu ciklusa prepoznaju neku tačku koja je bitna, oni će naravno reći da nas to nešto očekuje u budućnosti, ali oni ne poimaju vreme linearno kao što mi poimamo. Znači, to je ono, nemaju taj tok dana ili taj tok života kao što mi razumemo. Znači, oni gledaju to kroz ciklus i njima je jedan ciklus ljudski ovde, samo ciklus, ništa više od toga. E sada, šta mi uradimo u tom ciklusu, to je važno i to se vrednuje i to se boduje. Znači da od kvaliteta našeg života zavisi ono šta ćemo biti i na duhovnom planu, odnosno kao duša, šta ćemo mi doprineti našoj duši kroz naše iskustvo.
jer faktički mi to radimo za našu dušu. Sve što radimo, radimo za našu dušu. I kada izađemo iz tog stereotipa dualnosti, razumevanja života kroz te odnose među ljudima, da su uvek krivci drugi za ono što nam se dešava i da pronalazimo krivicu u nečemu, u situaciji, ne mora to biti čovek, ali je najčešće čovek. Znači, tad prestaje polako to osuđivanje, odnosno razumevanje da mi možemo da sagledamo i sada, kao ljudi ovde, život bez tog ega. Ego nam je, da kažemo, glavna kočnica, mi smo ga razmazili, mi smo ga naučili stvarima koje on ne treba da radi i za što nije napravljen. Definicija ega, najlepša definicija koju sam čuo je da je ego trebalo bi da bude poput kučeta koje je bez povodca trčkara metar 20 pred nas, metar iza nas, tu je stalo sa nama, veselo je, maše repom. Kada treba da zastane, da zareži, ono zareži, kada treba i da ujede, ono ujede. Znači, ono služi u odbranbene svrhe. Ego nam je taj dat da nas zaštiti u odbranbenim svrhama, ne da bude napadački. A mi smo preokrenuli tu celu priču i paradigmu u nešto što je napadački, u nešto što je agresivno. I zbog toga nema rešenja protiv ratova. Niko nam neće doći ovde i izvući ego i reći, a evo danas nema više ratova i mi smo završili sa svim, niti će nam čarobnim štapićem rešiti naš problem. Znači, nema niko umesto nas sami da razreši taj problem. Mi možemo da se služimo ovakvim metodama, da dođemo do preciznih odgovora ili do jasnoće onome, svesnosti onome šta je važno i kada to znamo da primenimo, ništa više. E sada, ono što je bilo tvoje pitanje za neki planetarni skup, znači rekao sam ti razne, mnogo ima ih preko 340 civilizacije vanzemeljske koje su uprte u nas i gledaju pomno u ova dešavanja, oni nemaju pravo da se mešaju. To je jedno od osnovnih postulata univerzuma, znači pravo o nemešanju direktno. Indirektno mogu kada dobiju i za to dozvolu. Znači, oni bi recimo mogli vrlo lako i vrlo brzo da razreše probleme koje postoje na ovoj planeti. Ali nemaju pravo da se mešaju, oni su u ulozi posmatrača svog sobstvenog eksperimenta, nazvani ljudi. I sada kada nemaš pravo da se mešaš, to je kao kada učiteljica može da nadgleda učenike, da shvati njihovu dinamiku, da toleriše njihova loša ponašanja, da toleriše dobro, to znači prosto tako funkcioniše. I kada neko dete zatraži pomoć, da bude, na primjer, ugroženo od drugog deteta, ona je dužna da mu pomogne. Znači, mi sa njima komuniciramo isključivo na tom nivou. Kada zatražimo pomoć, oni će nam nesebično dati. Do sada je to samo putem verbalizacije, odnosno kroz naš govorni aparat, nam ukazuju ili pokazuju šta treba da radimo. E sada kad zamisli da kad bi svaki čovjek na ovoj planeti imao svoju uspostavljenu svesnost i vezu sa svojim višim ja, mislim da ne bi bilo puno razloga za neke probleme među ljudima. Ali to ljudi ne rade, zato što još uvijek im je udobno u njihovim konfornim zonama i navikli su na te zone. Sad pominjem reč navika, to je zakon ovog univerzuma koji glasi zakon o inerciji. Nešto što se kreće, ima tendenciju da nastavi da se kreće. Znači, da neka navika koju smo imali ima prosto naviku da bude navika. Znači, da je, da kažemo, taj moment, eto ja od sutra neću da imam krivicu, ne može da se desi kao nožem odsečen, nego neko vreme ćeš ti još uvek osjećati tu krivicu, ali nećeš na isti način reagovati ako znaš šta ta krivica znači. I vremeno ćeš dozvoliti da ta krivica ode. Sve emocije postoje kao energija, mi energiju ne možemo da uništimo. I one, kad budemo i prešli u petu dimenziju, će ostati na ovoj planeti. I služit će, imat će svoju neku svrhu ovde.
Tako da, da u tom smislu nema nikoga ko utiče na nas od vanzemaljskih sila, tako da kažem. Jedini uticaj koji mi možemo da osetimo, trpimo, a to ne moramo da pokazujemo, to ne moraju da, to mogu da znaju ljudi samo koji su trodimenzionalni, znači prosto svaki čovek osjeća neki uticaj, i one uticaj koji sami ljudi stvaraju na druge ljude. E sada, šta su iluminati, šta je duboka država, šta su masoni i tako dalje, to su znanja iz prošlosti, i čak prošlih civilizacija, koja su utemeljena znanja iz tog višeg astrala o kom sam pričao, iz te biblioteke znanja, i koja su imala u to vreme kad su bila spuštena na zemlju i kada su bila formirana ovde, određeni cilj, određenu funkciju, određen razlog da postoje. Ali se taj razlog promenio i onda su ljudi počeli da zloupotrebljavaju taj primarni, osnovni razlog zbog čega je to stvoreno. Sva znanja su uglavnom ezoterijskog tipa ili znanja o bavljenju energijom, uticajem na energiju, pa onda se to jedno krilo pretvorilo u satanizam i u obrede koje se koriste u satanizmu, drugo krilo se bavi, ne znam, stvarima koje su radili hipici, na primjer, i tako dalje. Znači, opet se stvara polaritet dobrog i zla, odnosno ljudi su majstori da održavaju taj sistem dobra i zla. Sad, čemu ćemo se mi prikloniti? Pa onome šta imamo u sebi, to je ona priča o smrti, prelasku u niži astral. Znači, ono na čemu mi vibriramo, tu realnost ćemo stvarati, odnosno ono, to ćemo privlačiti. Ako smo mi u ovaj život, na primjer, zamisli neku tinejdžerku koja je tek stupila u neku sektu koja se bavi nekim ritualima i tako dalje, znači da ona ima nešto u sebi, vibrira tom energijom kojom privlači tu sektu i taj splet događaja u njenom životu. E sada, imaš i primere nekoga ko se uspešno izvukao iz te sekte. To znači da mu je bilo smisla da prepozna šta je radio i da kroz negativno iskustvo nauči nešto što je pozitivno u svemu tome. I taj čovek je, ili ta devojka je uspela u tome. Znači, to je uspešno savladana lekcija. Uspešnost lekcije ne znači dobra ili loša lekcija. Neko će kroz neko loše iskustvo i krajnje tačka loše iskustvo završiti svoj život i ta duša će smatrati uspešnom lekcijom. Znači, to je sada stvar fizike, koja je metafizika, mislim da je baš ovde na ovom kanalu pričao. Tendencija skupljanje energije, ako zamislimo našu dušu kao energiju ili naše duše kao energije, znači tendencija skupljanja energije neminovno sledi da će se stvoriti materija, znači dolazi do jednog kritičnog momenta kada već počinje da biva eterična, odnosno prva pojavnost neke materije Merkaba, znanje o Merkabi, i potom se stvara materija. Onda smo mi skloni da kažemo da je ovaj sto živ još uvek i nosi neku zarobljenu energiju u sebi, tog nekog drveta ili od čega već napravljen. Znači da je i kamen živ i da bi, imao sam primjer u regresiji da su se ljudi vraćali u prošli život kada su bili kamen. Znači da a tema je bila problem sa strpljivošću u ovom životu. Sve je bilo jako sporo. Onda je podsvesno odabrala da je prikaže baš taj život kad je stvarno bilo sporo i otprilike je rekla nema šta da mi se žališ na ovaj život da ti je spor, kad si već proživjela taj jako, jako, jako spor život. Znači, cela priča u duhovnim sferama gde se ljudi bave kristalima, pa kristaloterapije, pa tako dalje. Znači da oni su našli neki senzibilitet iz prošlosti, obično te talente prepoznavanja i toga vučemo iz prošlih života,
da mogu da komuniciraju sa dušama tih kristala. Svaki kristal ima neku svoju čud, svoju svrhu, svoj razlog zašto baš taj kristal postoji. Znači, mi ih vadimo danas iz zemlje, ali oni su svedočili u jednom trenutku istorije na površini. I sa te površine su primali u sebe informacije iz tog nekog vremena. E sad, čim oni imaju neku energiju, sa tom energijom može nešto da se radi. I osnovni zadatak svakog čoveka na ovoj planeti je da nauči da manipuliše energijom, tako kažem. I sad, manipulacija energijom je i manipulacija našim emocijama. Da naučimo kako da pretvorimo neku emociju u neku drugu emociju. Kako iz neke loše, negativne energije, emocije, da pretvorimo u neku pozitivnu emociju ili energiju. I to je ceo naš zadatak, to je ono alfa i omega svih nas. Koliko je teško to naučiti? Pa kad se čovek dovoljno posveti, nije teško. Znači da to je ono, kad ne znaš da voziš biciklo, misliš da je to strašno i da je to neka nauka, ali prosto krenu u neku rutinu, u neki izgled. Ovdje se, kada pričamo o civilizaciji sa Plejada, vrlo često, barem sam i ja imala prilike da pronađem taj podatak, koji se i vrlo često pominje i ovdje kod nas na kanalu. Naime, pronašla sam informaciju u kojoj zapravo Plejađani upozoravaju sve nas ovdje na zemlji da nam preti uspostavljanje tiranije od strane reptilske rase. Dobro. Reptilijanci su... I reptilska rasa je jedna od tih naprednih rasa koja je učestvovala u stvaranju života ovdje. Zapravo, ove, i oni su kolonizovali na koju njihova, zapravo... njihova matična planeta, planeta Zemlje. To je njihova matična planeta. Treba li to da nas plaši? Zašto? Pa zato što imamo upozorenje da se preti uspostavljanje svetske tiranije, a tiranija kao oblik državnog uređenja znamo da nije dobar. Mi smo i bez njih stvorili tiraniju, međusobno. Svi ti, da kažemo, naslovi koji nas upozoravaju na nešto strašno, apokaliptično da će nam se desiti, neće nam se desiti. Znači, prosto, to je predskazanje ili ukazanje na tendenciju energija koja bi mogla da dovedu do nekog ishoda. A mi u našem, pa čak i svesnom stanju, možemo da odaberemo da mi to nećemo. I kroz naše lično životno iskustvo nam se neće desiti ništa od toga što ne želimo. Evo, na primjer, možemo da kažemo da je tiranija bila agenta COVID-19. Koliko je nas poverovalo u tu agendu? Pa dosta. Ili su ljudi koji su poverovali u postojanje tog virusa, ili su ljudi koji su se vakcinisali zbog toga. Znači, prošli su u skladu sa onim šta su oni želeli da postignu tim. A bilo je ljudi, ne tako mali broj, koji su shvatili da je to neka agenda koja nameće tiraniju. I koja nisu radili, nisu poverovali da je to smrtonosan virus koji se, ne znam, širi i koji će njima doneti zlo, i nisu se vakcinisali i ništa im nije bilo. Znači, preživali su tu tiraniju. Znači, odlučili su da ne budu na strani toga. Odlučili su da ne pridodaju energetski snagu tome. Ali evo, rekli ste, reptili su tu među nama i svi oni imaju, sve civilizacije koje su uprte u našu planetu, a rekli ste, čini mi se da ih je 300 ili 240. 340. 340. Da. Među njima su i ti čuveni reptili o kojima se toliko govori, pa su se čak i članovi britanske monarhije pominjali da su upravo oni neki od tih. Koje saznanja vi imate kada pričamo o ljudima koji su opšte poznati svetu javnosti i gde se već i, ajde kažem, povezuju sa tom reptilskom rasom? Ja imam samo jedno pitanje za David Icke. 35-6 godina on priča o reptilima na toj kutiji ispred Bakingenske palate i ne fali mu dlaka s glave. Znači, on je jedan portparol reptila koji
fizički čak i liči na reptila, tako, tako u literaturi se predstavlja kao, kao da su to reptili. Znači, to je meni, barem meni je sličnost jako velika. Imam jedno samo pitanje. Umrla je engleska kraljica. Ako je reptil ne fizičko stvorenje, eterično ili energično, gde je sad taj reptil? Gde je on otišao? Energija je neuništiva. Pa možda je negdje jeste otišao, da mi to ne znamo. On jeste otišao negde. I zakačen je sada na nekog drugog. Koji nema veze sa kraljevskom nozom i svim tim. Ali zašto iskudi smo tu ženu toliko godina? Ja. Znači, dok je reptil bio zakačen na nju, taj reptil se hranio sejenjem tog straha da je ona strašan reptil koja će da nas pojede dok spavamo. Znači, to je, da kažem, bajka za malu decu. Ali, nažalost, ljudi dosta puta poveruju u nešto što je njima dosta daleko i što je mnogo abstraktno. To je prosto tako. Znači, i ovo upozorenje, isto sam dobio ovaj, davno još informaciju kad sam se ja lično interesovao koga ja to kanališem. Da li se neko tu petlja, da li se tu neko meša, kakve su ove informacije i tako dalje. Znači, proverao sam puno puta sebe. Onda su mi dali dva osnovna kriterijuma kako ću ja znati da zaista kanališem pleadijance. Doslednost u odgovorima i u onome šta pričaju mora da bude ista, svaki put. Bilo u tom nekom internom obrazloženju, bilo u celovitom, kad bih ja sad poređao 5-6 neke seansi koje sam kanalisao, jedno s drugom moraju da budu u vezi potpuno i da jedno s drugim se potpuno slaže. Znači, ta doslednost je jako bitna. Isto tako, neposrednost je jako bitna. Znači, da nemam zadršku prilikom pitanja da dam odgovor. Znači, da taj odgovor je prosto stigo pre nego što je neko završio pitanje da mi postavi. Ja samo čekam da ga završi, da mogu da pričam. Znači, prosto su te stvari koje nam pokazuju da ta energija teče o kojoj je reč. Puno puta i svi oni koji su ozbiljnije meditirali znaju da im se, recimo, predstavi neki entitet kao Isus. I ako ja sad na prvu loptu poverujem da taj Isus, on može da me zavede u krivom pravcu. Kako? Pa tako što se neki entitet prerušio u Isusa i predstavio se kao on i da on može da bude neko. Zato imamo praksu kad god nam se pojavi neki entitet, da možemo da ga vidimo i osetimo, mi tri puta proveravamo. Već treći put on nema više mogućnost da održi svoju mimikriju. Imali smo ovde razne, moram da vas prekinem za entitet. Samo da vratim priču na reptile. Oni su majstori mimikrije. Znači, po tome su svojstveni. I mogu da nam se lažno predstavljaju kao dobrice, kao najhumaniji neki ljudi. Ali, ako tri puta proverimo ko su oni u stvari i šta žele od nas, razotkriće se sami. Što znači da smo mi moćni, da ne mogu da utiču na nas ako smo ih mi razotkrili. Htela sam da pitam nešto vezano za entitet, ali evo ostavit ću to pitanje, neka bude sledeće, samo još da se zadržimo na ovome. Dakle, postoje razne informacije da evo i kada pričamo o civilizaciji sa Plejada, kada pričamo o reptilima, kada pričamo o svemu tome, da postoje čak i baze na planeti Zemlji i to sve lokacije. Neke su i poznate, izašle su u javnost, pa sam vas ja pitala, je li istina na Tibetu, u Južnom polu i tako dalje. E sad, moje pitanje vama, da li mi, obični ljudi, dakle, ne vi koji imate taj dar i koji imate sva ta saznanja, nego da li mi, obični ljudi, možemo da ih vidimo, da li su oni u našoj neposrednoj blizini? Ne mislim samo na reptile, mislim na sve civilizacije za koje ste rekli da su prisutne i koje čak i imaju baza ovde kod nas. Da li nama mogu da se prikažu i na koji način, pa možda ne mi, ajde kažemo, običan svet, ali da li vi
kroz vaše iskustvo umete da prepoznate da vam se obraćaju i da prosto znate o čemu se radi. Evo ovako, da li ih prepoznajete? Zašto ljudima nije data mogućnost da u startu vide sve to? Zato što bi to napravilo svojevrsnu distrakciju, odnosno oduzimanje fokusa našeg nad našim životima. Znači, to je razlog zbog čega mi ne vidimo taj četvorodimenzionalni ili viši nivo postojanja tih vanzemaljaca. Ponekad nam se svrsishodno sa ciljem i opravdanjem prikažu i možemo da svedočimo retkim, ali opet možemo da svedočimo ljudima koji su imali prilike da ih prepoznaju, da ih vide, da čak i istupe u neku konverzaciju i tako dalje. Imali vi te prilike? Imao sam. Znači, da je to stvar zbog koje se oni ne pojavljuju. Možda ti je poznato onaj 2012. pa kao kraj sveta, pa sad će oni da se spuste na rtnju, pa su odlazili grupno da dočekuju vanzemaljce na rtnju, Andromeđane recimo, a recimo nisu bili svesni da je većina civilizacije Andromede u nefizičkom nivou postojanja. I da oni faktički to što su očekivali wow efekat na ovozemaljskom nivou nisu ni dobili. I grdno su se razočarali, odnosno većina ljudi tamo je otišla nadajući se tome, a nisu dobili to. To je, na primjer, jedan od dokaza da te civilizacije postoje na energetskom nivou. Ono što i u medicini znamo, opet pominjemo reptile, naš fetus ljudski prolazi kroz reptilsku fazu, znači liči na reptila. To nije slučajno. Naše tri prve čakre ili tri tačke energetske našem telu su direktno vezane za reptile i oni se najviše kače na tu treću čakru. A šta je treća čakra? Tu su sve emocije. Znači, oni su, da kažemo, vrlo emotivni, barataju i manipulišu tim emocijama, na taj način i utiču na ljude. I to im je izvor snage, odnosno vitalne snage, životne snage. Na taj način oni dobijaju i crpe od čoveka. Znači, gde se pojavljuje strah? Pa u toj trećoj čakri. Strah nije u glavi, strah nije srčana čakra, ona je tu. Čime oni manipulišu? Strahom. Znači, izvrtanjem paradigme o stvarnosti, oni zapravo vladaju, pod navodnicima, vladaju ljudima. E sada, šta je tu isto bitno da se zna? Što se mnoge duše reptilske inkarniraju u ljudske oblike. I ako su naše prve tri čakre, zapravo njihove, autentične prve tri čakre, mi trebalo da budemo zahvalni što hodamo ovom planetom, što uopšte postojimo u fizičkom obliku u ovoj planeti. Znači da su oni nama dali tu korensku egzistencijalnu nit gde mi boravimo. I svako od nas ima nekog reptila u sebi. Kako se ispoljava taj reptil? Pa poradi na svom hedonizmu. Poradi na svoje konfornosti. Poradi na tim stvarima koje čine reptilima. Poradi na svom egu. Nemoj da ti je non stop i svaki put stalo da mnogo dobro izgledaš, da se mnogo dobro predstaviš svetu, da ta mimikrija tebe ne bude ono što si ti. Jer ta mimikrija je samo mimikrija, nije ono suštinski ko si. E sad, ja sam u mojim hipnozijama susrećen naravno i sa tim entitetima. Nekad upadnemo u neki prošli život kada je neko imao sposobnost da vidite entitete. Pa recimo, baš skoro sam imao jednu seansu gde se vratila u život kao služavka i ona je mogla da vidi entitete iznad stola gde je služila i da razgovara sa njima. Ona tu sposobnost nije prenela u ovaj sadašnji život zbog toga što su je plašili u tom prošlom životu. Znači, njihov fizički oblik nije prijatan za ljude. Nije ono na što su ljudi navikli, opet su zakon inercije. Znači, ono što, može li se opisati njihov oblik fizički?
Pa ima ih raznih tipova. Ima ih raznih tipova, ima ih ono kao i u njihovim fizičkim manifestacijama, znači od guštera do mačke, znači ima ih i ružnih i jako lepih u tom fizičkom smislu. Znači, isto tako oni postoji u tom eteričnom ili energetskom obliku. Ono što je bitno, oni imaju jak izražen ego i prosto ih on negde vodi kroz život i kroz životne postulate. E sad, zbog čega su oni prihvatili da prime te civilizacije preostale, plejađane, orionce, andromeđane i ostalo? Zato što su želeli nešto za uzrat. Znači, daćemo vam celu našu planetu, ono što smo mi, šta možemo da dobijemo uzrat, da naučimo da volimo, da naučimo ljubav. I faktički sve te duše reptila koje se nalaze u ljudskom obliku uče ljubav. I kad nauče ljubav, oni su oslobođeni. Oni kroz svoju srčanu čakru mogu da odu Bogu na istinu ili Bogu na izvor ili u tom smislu da sebe nadgrade. Znači, njihova ideja je da nadgrade. Imao sam jednom seansu sa jednom reptilkom koja je iz druge galaksije gledala šta rade njena braća, njeni prijatelji. Nije se to dopadalo kako ugnjetavaju druge vrste i svoju vrstu ugnjetavaju i tako dalje. I ona je odlučila da pobegne. I ona je samo poželjala da ode na mesto gde se uči ljubav. I pojavila se na ovoj zemlji u inkarnaciji kao čovek. Znači da postoje reptili koji nisu bazično vezani samo za našu planetu kao matičnu planetu, nego i sa drugih mesta. Dolaze na našu planetu da nauče ljubav. I evo ono što sam htjela da pitam vezano za entitete. Ovde smo kod nas u emisijama dosta pominjali taj pojam i dobili smo zaista najrazličitije i definicije i objašnjenja zapravo šta su entiteti. Pa evo da isto pitanje uputim i vama. Entiteti mogu biti vanzemaljskog porekla, znači to su direktno, na primjer, neke vanzemaci koji obitavaju ovde, kontrolišu, gledaju i tako dalje, a mogu biti i nus pojava naših ponašanja. Znači, mi imamo puno tog energetskog smeća i ceo, na primjer, demonski svet, možemo tako da posmatramo kao otpatke naših prethodnih iskustava ili generacija naših predaka. Znači, demoni nisu duše, demoni su negativne energije koje, prilikom, evo sada imam priliku da dublje uđemo u tu problematiku, pa sad meditiramo i susrećemo se sa nekim demonom. Šta radim se ja sa demonom ili koja je neka ultimativna odbrana protiv? Ajde, kažem protiv, ako treba da se branim ili ako on kidiše na mene, je da mu šaljem ljubav. E sad, on na to ostaje potpuno nemoćan. On ne zna šta je energija ljubavi. I onda ja njega pitam, dobro, sad si ovde zarobljen sa mnom, šta hoćeš da radiš, gde hoćeš da ideš? Najčešće me zamole da ih pustim da odu na drugo mesto, tamo gde su koriste, jer oni svoju svrsishodnost vide u tome onome šta oni jesu. Ja kažem, onda mu dam alternativu, ali možeš da odeš i u svetlost. A on je tada zbunjen i ne zna šta je to svetlost, i ne zna šta je to ljubav, i gde to onda treba da ide. Ja mu objasnim, kada odeš u svetlost, tamo ćeš doživjeti jednu transformaciju, Bog će ti dati iskru ljubavi, ti ćeš postati duša, novo nastala duša. I to je sada jedan ciklus za tog demona, od nekog smeća on se reciklirao u neku novu mladu dušu koja tek treba da počne sa svojim iskustvima. Ali to je definitivno jedan zatvoren krug koji je moguće kontrolisati. Znači, mi smo, svidjela mi se od Božidara Maksića jedna rečenica, najmoćnije biće na tom astralu. Pominjao sam ove nivoje astrala. Znači, sa čim god da se tamo nađemo, ja ih zovem karakondžulama, znači, mi znamo da smo
jači od njih, da oni ne mogu ništa nama da naude, znači da kažemo i da smo na nižem astralu i da smo videli samog đavola i da smo se upoznali sa njim i sve, on nama ne može da naudi sve dok mi ne dozvolimo da uđemo u igru sa njim. Ako mi dozvolimo da se mi mačujemo sa njim, da se borimo, da ovo, on će nas pobediti, jer on je gazda na svom terenu. Ja sam u tom trenutku na tom eteričnom nivou i na toj frekvenciji gde se ja iz straha borim, a on se hrani tim strahom. I onda ću poverovati u onu predstavu koju mi on šalje. A ako ne poverujem, ako zaštitim sebe na taj način, on ne postoji. Da. Sad, ono što je meni, da kažem, prešlo u praksu, kada se, da kažem, uzdižem, da dođem do tog nivoa svesti, da se konektujem sa civilizacijama ili da se konektujem sa samim sobom i tako dalje, ja ih vidim, oni su tu i tako dalje. Ja njima samo dam komandu, sklonite se, imam nameru da prođem. I oni se samo rako raspršu, znači ne postoje više u mojej realnosti. I meni je slobodan put da odem tamo gde sam naumio. Samo to, ne kažem im gde idem, zašto idem i tako dalje, nego samo se sklonite da prođem i oni se sklone i ja prođem. To je to. Znači, kad čovek na takav način posmatra, za njega nema prepreke, nema nekog ko će da ga sabotira u nečemu ili neko da će da ga napadne. Mislim, od tih bajki reptilskih, jedan period je bilo popularno, to sam vidio na Facebooku, arkoni se vraćaju, oni prvobitni stari arkoni se vraćaju i sad će oni nama, ne znam, pa Nibiru planeta, pa njihova planeta, pa njihov vanzemaljski brod, pa tako dalje. Ja kažem, pa gde je to? Gde su se vratili? Jel su uradili nešto? I dobro, šta da se vrati? Jel neće ljudski rod preživeti? Jel smo mi sada živi? Bili su ti najstrašniji i otišli su. Znači, preživjeli smo već jedne te najstrašnije. Pa jel treba opet da nam dođu da nam pokazuje koliko su strašni ili smo našli tada način da se izborimo i da oni produže dalje? Znači, u toj formulaciji produži dalje se nalazi ključ razrešavanja toga u onim ljudima koji poveruju u opasnost neke invazije ili svega toga. Znači, produži dalje imaš, ja u saobraćaju imam tu uzrečicu kad neko svira, nestrpljiv je, hoće da se uključi, tako da, rekao, preskoči me. Znači, produži dalje, ne interesuješ mi. Znaš, on prosto, ja to izgovorim, on kao da me čuje i prestane sa nekom dotadašnjim reakcijom. Znači, to je to. E sad, možda će, pošto, evo, na samom kraju da zaokružimo sve ovo što smo do sada pomenuli, pomenuli ste i sekte u jednom trenutku razgovora i to je isto vrlo zanimljiv pojam, pa će sad možda malo nezahvalno sa moje strane biti da od vas tražim zaključak, analizu ili vezu s ovim što ste govorili, sa onim što se nedavno dogodilo u Novom Sadu, gde je zapravo jedna porodica, mlad bračni par, roditelji, dvoje mališana, gde svima je poznato, dakle, šta se dogodilo. Da li vi kao neko ko ima sva ova iskustva, saznanja i sve ovo čemu smo govorili, imate objašnjenje za taj događaj? Pa naravno, zato što, da kažem, ajde, imamo onu spretnu i nespretnu decu koja se igraju i misle da su veliki. Znači, to je, da primer nespretne dece koja je naučila da barata nekom energijom, ali je to neartikulisano. I to, da kažem, čini neku definiciju onoga šta je sekta. Znači, njihovi ritualni, pa i ozbiljni sekti, oni koji upravljaju svetom, njihovi učinci energetski ili tih ritualni su neodrživi na duge staze. Znači, oni moraju stalno i stalno i stalno da ponavljaju svoje rituale da bi održali neku ideju, neku misao. Ona božanska misao nema šta da se održava, ona je u svima nama, prosto ona egzistira postojano. Znači, da se o tome radi. Sad, ovo su moguće da su stare duše koje su se bavile nekom magijom u prošlosti, preneli su to znanje, postali su u ovom životu članovi te neke sekte
i svojom svesnošću ili, da kažem, nesvesnošću su radili taj zločin koji su radili. To je prosto moje objašnjenje. Znači, ja mogu sa aspekta ljudskog da do kraja života osuđujem takav postupak sa ljudske strane. Naneti ove smrtonosne posljedice detetu je, naravno, monstruozno. Ali kada znam da duša tog deteta, jako je dete, je odobrala taj kratak život i način na koji će završiti, meni je mnogo lakše. Jer to znanje sam dobio preko stotini i stotini klijenta sa kojima sam radio. Znači da nemoguće da tih stotinu i stotinu kilo klijenata izmišljaju tako objašnjenje ili takav stav. Znači, moje je samo da pokušam da prihvatim. Ranije mi je bilo malo teže da prihvatim, sad ove već to... S iskustvom i vremenom ide drugačije. Ide mnogo drugačije. Znači, prosto sve što se dešava u našoj okolini i ti najgori scenariji su, da kažem, planirani. Nema nijedna, ovako slučajnosti ne postoje, znači ne postoje nijedna slučajna nezgoda. Znači da je to planirana nezgoda. Znači da su te duše, recimo u saobraćajnoj nesreći poginu, odlučile da na taj način završi svoj životni vek. Pa se to desilo jako brzo. A u kom trenutku su odlučile? Pre nego što su se rodili, mi formiramo svoj životni vek i formiramo taj moment izlaza iz ovog iskustva. Znači, pre nego što su se rodili, oni su odabrali da će poginuti, znaš. E sad, bilo bi loše da su živjeli ceo svoj život znajući da će u nekom trenutku poginuti. Znači, to ne bi onda ispoljili taj život na ispravan način. I zbog toga ne treba da znamo način na koji ćemo tići. Ja moram, evo, za sam kraj da vas ovako javno pitam pred kolegom, ali i pred ljudima koji nas prate. Pomenuli ste da možete sami sebe da hipnotišete. Ja sad, uopšte, moje pitanje se ne odnosi da li mi to možemo da snimimo, ali da li možemo da uradimo emisiju dok ste vi pod hipnozom, pa makar samo i audio zvuk preneli publici. Da, do sada je bilo tako iskustvo. Od tada, od kada je bilo tog iskustva, do danas oni su nam rekli tada da će nam javiti, da će nam naznačiti moment kad budu želeli nešto ili imali nešto da nam kažu. Jer one informacije, tako su nam objasnili, koje su nam date da ih mi sažvaćemo godinama unapred. Ja sam sad relativno skoro slušao taj moj snimak i zaista neke stvari su se tek desile ili... Neke još i nisu, ili ih ne razumemo kako će se desiti ili kako neće. Znači da je prosto na njima da odluče. Do sada nije bilo tog momenta da javno istupam, ali ja sam voljan. Znači ja sam u svakom slučaju voljan da to uradim. Onda u tom slučaju mi smo voljni da sve to ispratimo i da čujemo, naravno, kada dođe trenutak. I za sam kraj, u slučaju da neko od ljudi koji je ispratio ovaj intervju ima želju da stupi s vama u kontakt i da dođe na seansu, kako mogu da dođe do vas? Pa može da mi piše na moj e-mail ivan.z.bozic@gmail, gde bi mu ja odgovorio sa tim opisom hipnoze, gde bi mogao da se upoznam sa načinom na koji se ona vrši i sa svim detaljima koji su potrebni, i tako možemo da uspostavimo kontakt koji je potreban. Meni preostaje da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu i da, evo, već sada obećamo publici da ćemo se družiti vrlo uskoro sa novim zanimljivim stvarima. Ja se isto tako da. Hvala. Hvala vam. Evo, čuli ste gospodina Božića, čuli ste neke zanimljive informacije, verujem da ste uživali u ovoj emisiji, a do sledećeg viđenja ja vam želim svako dobro.